malo da izduvam posle ove silne jurnjave, poslednjih sat vremena. Prvo smo jurili iz Mekneša kao manijaci ovamo da stignemo na vreme da predamo papire za Mauritansku ambasadu. Svugde na internetu piše i na oficijalnom sajtu da rade od 9 do 11. Mi smo stigli u 10 sati i jedva smo ih pronašli. Nalaze se u jednoj maloj uličici, dosta na periferiji Rabata. Kad smo stigli ispred ambasade, mi smo došli tamo da predamo papire. Izašao je neki gospodin i rekao da sutra na francuskom, jedva nešto na engleskom, tomorrow. Mi ga pitamo zašto? Zato što sad je 10 sati, piše da rade do 11. Ne, neće da priča, rade do 11. Onda smo ga lepo zamolili, pošto smo veliki put prevalili do ovde, da nam nije usput nikako da se ponovo vraćamo za Rabat. Onda je on rekao da sačekamo, da će ući unutra da pita nekog. Onda je taj neki ponovo izašao napolje. Onda nam je rekao da opet sačekamo. Onda smo rekli da odemo da kopiramo pasoše. Onda smo otišli da kopiramo pasoše. Umeđu vremenu kad smo se vratili, neka tuča je izbila opšta ispred ambasade. Mi smo sve to gledali i već u startu nam je bilo svejedno. Onda su izašli ponovo i rekli nam da možemo dođemo da predamo vize sutra u 9. Kao da nam je to sad tu usput. Da smo im se zahvali, da nećemo nići u Mauritaniju. Nemam pojma, da su nas malo isterali iz te ulice. Evo smo mi bukvalno pobegli i kad smo videli ovu ulicu koja je predivna, bukvalno su rekli, ajde sada malo stanemo, da uzmemo vazduh, da malo povratimo osmeh na lice, što je stvarno nemila scena bila tamo. I onda smo malo promenili plan, pokušat ćemo pronađemo našu ambasadu, pošto sad imamo viška vremena, da vidimo šta naši ljudi rade i kako žive ovde u Maroku. Pa idemo da pronađemo ambasadu Srbije. Thank you.
Evo nas ponovo u našem hotelu u Meknešu. Danas u Rabotu nismo baš imali sreće sa ambasadama. Išli da nemamo sreće ni sa svetlom. Evo ponovo. Znači nismo imali sreće sa ambasadama. U Maritanskoj ambasadi nisu baš bili raspoloženi za saradnju, to je ovako najfinije rečeno. A našu ambasadu jednostavno nismo pronašli na adresi koju smo dobili i koju smo našli na internetu. Valjda su se negdje priselili. Malo me to se umorilo danas, tako da ja odo da odspavam malo. Vi ostali kako god hoćete. Nije me pustio da odremam ni pola sata. Znači, ovo je ubitačan jedan tempo, ali nije mi žal. Pogledajte kako je lep grad. Nego, šta nam je plan za večeras? Plan nam je za večeras da iskoristimo ovo idealno vreme. Vrućina je malo opala. Danas je u Meknešu bilo 38 stepeni i to u 5 sati posle podne. Sada je oko 30, 32, tako? Tako, da. To sam upravo to ti kažem, kako znaš tako precizno. 31,5. Dobro. Kažemo i termometar. Sada idemo malo do starog dela grada da istražujemo, a sumrak je idealno vreme za to. Mekneš je inače poznat kao jedan od najskromnijih carskih gradova. Znači, nije tako ni prepun turista kao što je Fes, niti je tako bogat kraljevskim palatama kao što je Rabat. Jednostavno ima neki svoj šarm tog tihog življenja, kako ga oni zovu. Inače dobio naziv po prvom berberskom plemenu Meknesi koji se ovde nastanio u 10. veku. Od tada raste i sada je jedan od najslađih gradova u ovoj regiji. Tako da idemo da vidimo šta on tu ima da ponudi. Sad smo istražili Mekneš kao verovatno niko od turista pre nas nikad. Nekim ulicama, skroz nekim krajevima. Uopšte ne znam kako smo dospeli tu, ali evo sad izlazimo konačno na pravi put. Ovuda smo već prolazili. Ja sam to upravo htjela da kažem. Hoćemo još jedan krug isti. E, do sada sam ja vodio i očigledno nije baš bilo najbolje rešenje, tako da smo upalili sada GPS, ovaj mali naš verni Garmin pratilac, pa evo konačno sad idemo u pravom smeru. Vidite, ova stelica mala, to smo mi, a ovo ovde, to je centar. Trebali smo to odmah uraditi. A ovako je bilo zanimljivije. Pa jest. Ali ovako je bolje. Plac El Hedim. Tu fais un rond-point. OK. Et à droite. À droite, it's parking, it's possible. Non, à droite, après à gauche. OK. Posle levo. Prvo desno, pa onda levo. Sorry? Yes, I understand. Tu fais un rond-point ici. OK. Et tu prends la route à droite, après à gauche. OK. A posle toga levo. Merci beaucoup.
Ovo sad kao da nešto dolazimo potpuno, znači sad će ići negde levo, pa pravo. Chokran. Merci. Jamais malade, jamais l'accident, toujours travail, toujours de dormir, toujours de toilette, monsieur. Tu dois te yara, tu joues le brouita. Ja sam kupila ovaj suvenir. To je tažin koji je suviše mali da bi kuvala u njemu, ali dovoljno veliki za soj i biber. Interesantno je da košta samo 150 dinara i kad god budem posolila hranu, sad ću se mekneša. Bilo mi je žao ovog konjića, pa sam izdejstvo ovog dečka da mu malo popusti ove takozvane žvale koje mu idu, pošto očigledno su ga jako stezale ustima. Evo, sad je već bolje, sad više ne trese glavom toliko. Where are you from, my friend? From Serbia. Serbia. Very nice country. Yes. Morocco, Morocco is best country. Yes, this one called in Moroccan, you have is a Rolex and you have tradition of Morocco, the nice people. And yes. You have, it's not a modern. Čim se približite ovim restorančićima, spopadne vas desetine ovih uslužnih momaka i pokušavaju da vas nagovore da baš uđete u njihov restoran, da je tu baš najbolja hrana, da se tu najbolje jede. A, reportaž, monsieur? Reportaž, jes. Do kva? TV station. Midian. Serbia. Midian. Serbia, okay. Serbia.
Došli smo posle do trgu, evo nas na parkingu kod našeg auta. I neko ovde ostavio neku stolicu. Izgleda da su naša zadnja vrata koristila kao naslon. Pa nije ni čudo, mogu vam reći da je ovo vrlo udobno. Moroko ne morate uvek jesti u nekim ekskluzivnim restoranima ili mestima koja su rezervisana samo za turiste. Možete sesti ovako u neku pečenjaru koja se na našu sreću nalazi odmah pored našeg hotela i pojesti jedno lepo parče piletine, pomfrita, pirinač i masline za samo 200 dinara.